Meni je dosadno. Sad sam da ništa nisam postavljao već 2 mjeseca, a to je uglavnom iz razloga jer škola, a i trenutno stoji još 2 nedelje do kraja polugodišta, pa imam dosta stvari da učim. Kažem ja kao da sam ja učio cijele godine. U ovom vlogu ću uglavnom odgovarati na pitanja koje su mi drugi ljudi postavili u komentarima, tako da i ovi ostali ako imaju neka takva slična pitanja mogu da vide odgovor na to. Također neke moje projekte koje sam pravio do sada i koje planiram da pravim, koje ću vratno posvetiti na ovaj kanal i oni dalje traju i ja i dalje snimam o njima, ali još uvijek nisu finalizirani, to jest nisu završeni, tako kažem, pa ne mogu još uvijek da ih postavim. Inače, ovako izgleda moj radni sto trenutno. To se dešava kad 4 dana pravite nešto i to na kraju ne radi. I onda jednostavno ostavite sve ovdje ovako to na stolu i to stoji tu tako. Šalim se, to ću ja raspremiti kao donekle. Inače, nemate pojma koliko je lepo osjećaj kad 4 dana pravite nešto i onda prst izudarate čekićem, ispečete ga lemilicom, isežete ga skalpelom, izlepite ga super lepkom po tim ranama koje ste upravo isekli. I onda po svega toga to čudo koje ste vi pravili uopšte ne radi i umalo ne zapalite bateriju. Ono što sam spominjao u nekim od prethodnih videa jeste DIY ili tako nešto. Možda sam spominjao, možda nisam, ali nebitno. Ja volim, uglavnom, pošto nedostatak materijalnih sredstava ispoljava neku kreativnost u meni, to jest učini da budem mnogo kreativniji. Drugim rečima nemam para, kupim pola ovih stvari koje mi trebaju, pa ja to uzem onda i napravim. Ne bude dobro, ali ja to napravim. Zato ste i vidjeli ovaj krš ovdje što mi se nalazi na stolu, ali to je nebitno. Ono sam rekao da ću napraviti možda epizode o čemu planiram da pravim. Prva jeste, možda i nisam od svoje komšinice čorno, kako se zove, parče presovnog kartona, pa sam to uzeo i sekao, pa sam kupio, to jest dobio lepog za drvo, pa sam to malo zalepio, pa sam od tate tražio samolepljiv papir, tako se to zove, to jest nije samolepljiv papir, to A4 papir, samolepljiv kao nalepnice, nebitno. Štampač moj, jadni ovaj koji nema tonera, ne veze, odštampao na njemu template, to jest nacrt. Ne znam koliko se vidi, ne znam da li u fokus, ja pomeraću pažljivo dok jedan ne dođe u fokus, tu kad dođe u fokus ja ću zaustaviti frame. Pojma da je u fokusu, ne veze. Kao što možete vidjeti, to je template za slider, početak, ovdje gornji i donji, nemam pojma koji je koji deo koji će da klizi po tom slideru. Inače, ako pravite bilo šta DIY ili uopšte bilo šta, ili ako tražite bilo šta što je donekle kinesko ili bi imalo potencijal da budete kinesko, pa to tražite po kupujem, prodajem i takvim čudima, obično neke tako stvari koje nema se kupe ovamo ili imaju u Americi, negdje sa strane, AliExpress je bombon. AliExpress, ja se izvinjam što sam prekinuo ovaj DIY segment, ali AliExpress, ja vam ne mogu da opišem koliko to je dobra stvar. Htio sam napravim nešto za slušalice da mi se ne bi gužilo u džepu na AliExpressu, no to nije trebalo da se lupi. Trebalo mi je nešto za ovaj slider što sam tražio na internetu, gdje već na YouTubeu. Nebitno, i bilo u Amazonu da se kupi, u Amazonskoj šumi, tamo kopaš po zemlji. Bilo na Amazonu, u Americi se kupi, shipping do Srbije, nešto, ne znam ja koliko je, ali nebitno. AliExpress. Šubler, AliExpress. Tu jeftinije nego u Srbiji, ali ne vezi. Još tako neka čuda sa strane, nebitno od ove miljuše. AliExpress. Bilo šta, AliExpress. Moja filozofija jeste da jednako već na tim kupujem, prodajem i tome kupujete nešto što je kinesko, oni to jednako kupuju tamo, pa prodaju, zašto ne jednostavno isečete posrednike i kupite direktno od Kineza. Naravno, ono što je besplatno je najbolje, šta god vam daju besplatno, uzmite, to je najbolje, da je gluposti, ne, dobro. Također planiram da napravim epizodu isto DIY o timelapse mašini koja će vam pomera fotoaparat dok on snima ili slika timelapse. To je malo ide sporije, to jest ne ide sporije, već imam i mašinu sam, to jest elemente sa motorom i tim mikrokontrolerom koji će kontrolišati taj motor i program napisao i sve, to jest našao na internetu, ja napisao timelapse mog tročasovnog pokušaja mijenjanja tog programa i na kraju brisam svega što sam pokušao da ispravim i vraćam na originalnu verziju tog programa koju sam pronašao. Jednostavno je fali, ja sam napravim cijelu tu kutiju koja će da drži taj motor i sve to i da to lepo izgleda. Sve to također hoću napravim. Ovo je gornji i donji deo, ću nekako da uglavim, tu nemam pojma kako. To je isto onaj karton od malo pre.
I tako, uglavnom DIY, jej. Znači, te mašine koštaju oko, ne znam ja, oko 300 eura, tako nešto ono. Ja sam efektivno napravio za 1/6 te cene, ali planiram isto da napravim epizodu. To je malo nezgodnije, jer ne znam ja šta radim iskreno. Tako da baš napravim tutorial, to više neće biti tutorial, to će više biti Milošev pokušaj, ne znam ja šta je to koji idealno. Tako, trebao mi je, kad sam prvi put počinjao, kad sam imao potpuno neki drugi YouTube kanal, to jest neku ideju od YouTube kanalu u vidu, mi trebao neki dimer, tako da svetlo moje sirotinske sjelice šta već imam koje su ili bile prejake ili tako nešto, nekako ublažim. Na svu sreću idem u tehničku školu i za 3 godine sam skupio dovoljno znanja da povežem 2 kabla i prekidač. I malo šper ploče, utičnica koja nije trebalo da ima ovo, ali sad ćete sve što je besplatno i dobro. Kabel, super, to jest nije super lepak, nego onaj, kako se zove onaj hot glue, onaj topli lepak, ne znam ja šta je to. Dimer, našao kod dede u šupi, stari dimer. Prekidač, koji realno ne treba bude ovdje jer sam planirao da radim nešto potpuno drugo, onda si posao da ne možeš da uradi to. Na kraju sad stoji tu bezvezan, bukvalno da ga izvadim ne bi se ništa promijenio. Malo da ulepšam naravno izgleda potpuno industrial design i to. Neko. Znači nisam mogao da izaberem gore trenutak za snimanje jer se beba upravo probudila i komšije su baš u ovom trenutku odlučile da lupaju seku nešto iznad mene. Menio sam objektiv jer mi onaj bio jednostavno previše blizu, ali ovaj nije tako kvalitetan i tako dobar pa je malo mutnija slika. A i s obzirom da sam ja vjerojatno van fokusa u svakom od ovih kadrova, to baš nema smisla. Postoji 75% šansa da vi čujete moju babu i mog dedu u sobi pored kako pričaju, tako da... DIY segment završen, šalim se druga stvar koju sam treba pričam, to nisam treba pričam, ali nemate pojma koliko je dobro kada svoje fotografije uradite. Ali ne da ih uradite budu male, nego ih uradite na ogromnim printerima. Ovo je inače moj shameless self-promotion fotografije koju sam ja uradio na printerima koji mi se mnogo sviđaju, to jest ovo je bilo samo na brzinu sam izabrao par fotografija jer besplatni printevi su, evo dobro je, dobro, ja. Ima još. Mnogo drugačije to vam odmah kažem, kada vidite fotografiju, to kada vidite brdo svojih fotografija koje su slikane ovako na telefonu, ako idete fotografije, ili kad pogledate na računaru, backlight, osvetljen monitor, šta već. Kad vi ispred sebe vidite veliku fotografiju urađenu na fotopapiru, sve detalje vidite i vidjet ćete mnogo drugačije jer računar to prikazuje onako piksele, pa vi kad zoomirate na svoju fotografiju vidite onako isečke piksele. Ako fotografija je dovoljno velika, na ovom papiru se ništa toga ne vidi jer to je štampač, on baca boju, ta boja se između meša, jednostavno bude prelepo. Kad pogledate koliko god da približite nećete vidjeti piksele, uvijek će biti, ako ste dobro fokusirali, oštra, jednostavno nevjerovatno. Ja prvi put kad sam odštampao prvu fotografiju, toliko sam bio srećen, nisu ovo prve, ovo su druge, prve sam dao nekome za koga sam fotografisao neki događaj, nebitno. Sam bio toliko srećen, to je meni bilo toliko moćno da ja vidim svoju fotografiju na tako velikom platnu, to jest tako velikom formatu, šta već. Ako me ništa neće večeras, iako sam se ja izinatio da napravim vlog i to jest epizodu, to je za nešto napravim izbacio na kanal, tako da više nema svrhe da čekam da se sve utiša, tako da ću ja pokušati da budem glasniji, tako da bi sve njih nadjačao. Šalim se, kao što znate, već sam pričao u nekoj prethodnoj epizodi, sam ja krenuo da slikam film. Sad napokon kad imam urađeno jedan film, sam otišao da razvijem taj jedan jedini film, imam još 2 koje trebaju tek da slikam i da razvijemo, nema veze, znači film poskupio. Tek sad kada imam film tu ja pred sobom, ja mogu vama vizualno da prikažem ono što sam pričao o filmu, to jest o movies, to jest o snimcima, od ranije, o projektorima, o jednoj epizodi. Osnovna pravila snimanja filma. Sada, kao što sam rekao, kada imam ovaj film ja u ruci razvijen, ja mogu vama da prikažem tačno kako je to stari projektor radio. Ja to kad sam prvi put provadio, bio sam ekstremno srećan, to nije ništa oko čega bi ko drugi bio srećan, ali ja sam ja pa sam bio srećan. To nije bilo ona stvar oko koje sam ja bio srećan. I sad ćete vidjeti, na zidu ću ja to pokazati kako se zove, kako to ranije radilo. Evo, ovako na primjer, imali ste projektor, to je svetlo koje baca na zid i film onda ispred.
koji je ovako stajao tu ispred. Film bi prolazio ispred tog projektorskog platna i na njemu bi se prikazivale slike. Naravno, što se više približite zidu, te slike će biti jasnije i tačno šta je na njima. Naravno, ovo je potpuno glupa stvar koju ja mogu da uradim, jer film, kako se zove, inače ne treba ovako pipati sve vreme to jer možete ga iskribete, oštetiti. Kao što sad ovo čujete, ovo po podu, to je film moj pod koji se trenutno drnda i grebe. A s obzirom da ljudi koji tamo radi, koji vam muzglim objektivom razvijaju taj film i sve fotografije budu muzgave, teško će to napraviti neku razliku. Najgori deo svake rolne filma jeste savijanje i ponovno vraćanje u tubu. Znači, ako ste vi ste mislili da je film već podeljen u kadrove i kada ste ubacili film fotoaparat, bojali ste se da li će vam se slika, to je da li ste film poređali, to je namestili tako da savršeno se odgovara otvoru fotoaparata, to je otvoru blende, ili će vam slika biti malo pomerena i odsečena. I meni se naravno mozak istopio kad je meni drug rekao da je to samo traka na kojoj ništa nije podeljeno, nego vi to delite kada slikate slike i zato piše da otprilike 36 kadrova, ne tačno 36 kadrova. Morate trpite moje komšije koje lupaju. Inače, ja sam već snimio jednu epizodu, to je sam snimio deo koji govorim pred kamerom za jednu epizodu o tome kako napraviti malu planetu u Photoshopu, ali sam snimio uvod i uključio mikrofon i snimio taj drugi deo, taj glavni deo gdje mi se mnogo svidjelo kako sam to objasnio, kako sam pričao, ali sam onda shvatio da mi mikrofon nije uključen. I onda sam odlučio posle toga da ja to ipak nastavim sa time, iako je mikrofon isključen kad sam posle video i da pređem na računar da snimimo ostatak tutoriala u Photoshopu, ali taj drugi deo to u Photoshopu se nikada nije desio jer sam i dalje bio neodlučan da li opet to da snimim ili da iskoristim taj deo i tako je ostalo već mjesec dana i zato ja to mjesec dana već odlažem i nikako da uradim. Zato je i nastao ovaj vlog. Imam koliko toliko tišine u stanu. Kao sam rekao na početku videa da ću odgovoriti na par pitanja, to sam sad potpuno setio, znači zaboravim potpuno. Bilo je par ljudi koji su mi se javili ako direkt na Instagram ili na mail, ja se njima iskreno izvinjavam. Ali prvo, tad nisam imao vremena, onda sam potpuno zaboravio i sad pošto pravim ovaj video rekao, idem odgovor na pitanja. Bila je jedna devojka, valjda, mislim devojka jeste, koja je poslala mail i na Instagram. Odmah se izvinim, da sam to potpuno video sam, nisam stigao odgovorim i onda kao što sam rekao već sam zaboravio. Pitala me uglavnom ko hoće kupiti fotoaparat i da li vredi sad kupiti preko kupujem prodajem ili tako negdje sa strane polovno, da li je to nije da li vredi, ali da li je to pouzdano tako nešto, pa ne znam šta kažem po tom pitanju, mislim, ja sam čak razmišljao o kupovini preko kupujem prodajem, ali to ništa, mislim, nije potpuno sigurno i uvijek treba otići i vidjeti se u lice s tim s kojim prodaješ, šta već vidjeti taj fotoaparat, uzeti u ruke, ispitati sve što možete da ispitate o njemu u tom trenutku. Kad vama to tek prvi put da, ne možete odmah shvatiti sve o njemu i ako ima nešto što je duboko zapakovano, neku manu koju tek možete kasnije saznati, to je jedini mali rizik. Također uvijek me pitaju koji fotoaparat najbolje za početnike da kupe i oni kažu kupuju taj i taj i da li je to dobar i ovo. Iskreno pravo vam kažem, i ja sam u dilemi, čak ni ja nemam pojma trenutno koji fotoaparat najbolji, da kažem tako, za početnike, to je prvi fotoaparat za kupovinu. Ja sam moj fotoaparat kupio jer su mi preporučili, to je jedan poručni prijatelj koji fotograf je to preporučio i ja sam uzeo taj fotoaparat. On je imao generaciju pre mog fotoaparata. Trenutno toliko ima fotoaparata različitih da ja više nemam pojma. Od Nikona ima ona njihova D3000 serija, D3100, 200, 300, Canona ima koliko hoćete, za Canon najviše znam. Ima Canon, evo imam 600D, pa 700D, 800D, sve u toj liniji, pa onda ima 1100D, 1200D, ne znam da li ima 1300, mislim da ima. Ali onda su sad pojavili neki noviji što je 1000 i, bože nije 1000 nego 100D i 200D i to su novi fotoaparati, čak im je taj broj manji, onda imaju, ali ima sada i 77D, mislim, nešto tako između, to je nezgodno. Onda, to je, na primjer, Nikon je meni se od uvek činio kao da je više za fotografiju, barem po nekom takvom mom mišljenju, Canon je nekako između, sad su se pojavili i Sony je sad odličan isto za video, to stvarno nemam pojma što je mogu, na primjer,
Sony Alpha 6300, ali to je već, to je mislim da njegov cena negdje od 1000 eura, a on je sad više za vide i to, onda imate i od Panasonica i to šta ima G80 ili tako nešto se zove, on je sad isto više za vide, ali on također može da snima 4K i tu ima također neke različite opcije koje više nemam pojma. Sad imaju, to su neke nijanse koje dijele, bukvalno zavisi šta vi bukvalno hoćete kupiti, šta više preferirate. Naprimjer, neko ko ima već Canon ili šta već, koji ima već Canon ili ima objektiv za Canon, on će kupiti Canon. To je jako nezgodno kada tek kupujete fotoaparat, jer bukvalno svaki brand vam je svejedno i bukvalno ni vi sami ne znate šta hoćete, to je nezgodno. Ja evo sad, koliko imam ovaj fotoaparat već 3 godine, otprilike znam koji bih kupio sljedeći, ali to je i dalje jako nezgodna odluka i ja stvarno i dalje ne znam kako da odgovorim na to pitanje. Što se tiče polovne opreme, kao što evo opet ću ponoviti, morate da istražite o tom objektivu i imate na Google dosta sajtova koje vam govore o tome, baš kod kupovine polovne opreme, šta treba da gledate, šta tačno kod objektiva, kod fotoaparata ako već kupujete polovno, i uvek obavezno idite da se nađete s tim nekim ako možete i da vidite to, da uzmete u ruke, da ispipate, da vidite da li je dobro. To je bilo sve za ovaj donekle random, donekle pasivno-agresivni vlog gdje sam ja kao iznerviran, nije mi ni do čega i koji ne znam koliko će trajati jer sam ja planirao bude kratko, da svaki put na kraju videa kad pogledam tajmer i koliko sam ja u stvari pričao, shvatim da će ovaj vlog u stvari biti dugačak. Tako da, to je bilo sve koliko god ovo da je trajalo. Hvala vam ako ste došli do ovdje i vidimo se u sljedećem videu, vlogu ili šta god da budem postavio na kanal.